Pa to je baš odgovor što se o recimo profesorima u novinama možemo pročitati, a druge možemo videti. Pa da, to je to. Mislim, nije to samo kod nas, to je u celom svetu tako, znate. A onda imate s druge strane neki ljudi ne vole da se eksponiraju u javnosti. Znate, i to treba razumeti. Neki ljudi se stide, nekima je neprijatno, neki su toliko skromni, što nije loše uopšte. Mislim, ja bih mogao da budem malo skromniji, iskreno da vam kažem. Morao bih malo da se i ja preštelujem, da idem na neki reset. Popularna reč, ta reset ovih dana. Jel? Veliki Da, reset. veliki reset, kao. Da, na fabričko podešavanje, da ide malo, ima zaista divnih ljudi, ali koji su skromni i zaista, onako, imaju odnos, i to treba razumeti. Imaju odnos prema javnom nastupu, prema eksponiranju, javnom eksponiranju, bez obzira da li je to ova platforma ili televizijska ili neka druga forma, mediji, koji god, da ne žele ljudi, jednostavno ne žele, neprijatno im je. Vi ste imali prilike da malo tučete Vuka Kostića u Gorkim plodovima. Vuk je, vi ste jedan sjajan glumac. Sjajan glumac i veliki, veliki, veliki čovjek i šmeker. I veliki lovac. Mislim, meni se to ne sviđa, ja nisam lovac i nisam neki borac za prava životinja. Ali ga stalno kritikujem, bre. Kažem, nemoj, bre, toliko ubijaš te životinje, bre, zašto to radiš? Ali, mislim, naravno, šalim se, on mi objašnjava da on ne ubija on toliko životinje, on više to rekreira se, kreće se, ide i tako. Ali je, vredan je, živ je, mislim, odličan je glumac, igrač, ajde, glumac pa glumac, ne, mislim, glumac je pežorativno, mislim, to. Ali sama serija je izazvala dosta karaktera, ona kao da se znatno recimo razlikuje od drugih serija koje govore o jednoj, pa možemo reći, nezdravoj atmosferi. Govorite o Gorkim plodovima, Da, da. ističe se taj utisak, imao sam prilike da razgovaram baš ovde sa Markom Živićem, da na kraju najbolje prođu papci. Pa ne znam, to, znate, to je bilo, to je, koje godine to, ne, mislim da je 2008. godina kad je izašla ta serija. Vidim da su neke isečke puštaju to sada, pa onda, ja sam bio začuđen u jednom trenutku. Zove me čovek koga znam da je čovek, mislim, nije toliko, nije, mislim, razlikuje kad gleda nešto, računam, zna šta gleda, jel da? A on me zove i pita me, čovek inače nema veze sa ovom profesijom, bavi se potpuno jednim drugim poslom koji, mislim, nema dodirne tačke, jel da? Ali nije, mislim, ima toliko svesti da zna da li je nešto isečak iz neke serije, komada ili stvarnost, jel da? Zove mi i kaže, vidi kako ti vičeš na ove studente, šta? Ja mislim, on se šali, ja kažem, pa da, rekao, vidiš ti to. On kaže, pa ne bre, bre, kad je, to bio neki čas, ja vidim da on ozbiljno me pita. Rekao, mislim, i onda mu ja kažem, znaš, ovo je iz jedne serije koja je bila pre, sad možda ti nisi gledao, znaš, on kaže, jel? Ja posle, čuto sam jedno vreme, rekao, bolje ćutim, zbuni me čovjek. Pa možda ljudi zbog stvarnosti više nisu da sigurni Pa šta ne, gledaju i šta se zbog koje dešava. stvarnosti, pa ne, ne, pa ne, pa čekajte, pa nije, mislim, zbog koje stvarnosti, pa ne padaju bombe napolju, pobogu, mislim, idemo mi na posao, radimo, evo vi ste ovde u studiju, radimo nešto, slikamo, zbog koje stvarnosti, bre, mi malo, mislim, mora povedemo računa i o tome da li preterujemo, kad kritikujemo nešto, da li preterujemo u toj kritici? Da li to odgovara zaista istini, to o čemu pričamo? Ili smo zašli u zonu nekog preterivanja koje stvarno nema nikakvog smisla?
Mislim, ja znam da je ovo sad što sam rekao, nije baš toliko popularno, da. Da ti sad, sad će neko kaže, šta, ma nosi se bre, ti ćeš mene da učiš kako ću ja. Ja nikoga ne učim, nego samo kažem, mislim, po Bogu vrate. Mislim, odveši nas to u neku priču koja prosto bila bi više. Ali samo je to da pomenemo, pošto smo se dotakli gorkih plodova, mislim, ja sam vas naveo da se dotakli. Ne, to je, ja mislim da je to dobra serija i mislim da ovaj, ja ne znam zašto ne repriziraju, odlična serija, šta ima veze, mislim. Nego, mislim da su to ovaj, čisto formalni razlozi, ono, kupovanje, prodavanje, jeli, mislim da su tu problemi. Pošto je to u produkciji odličnog našeg pisca Siniše Kovačevića i u saradnji sa RTS-om napravljena ta serija, ne znam koje relacije, koji su to odnosi bili, kakav je dogovor, ali ko se repriziraju ove druge serije, pa zašto ne bi ta serija? Šta ona toliko dramatično nešto ovaj, i o čemu govori? Mislim, šta bi ona mogla promeni? Ništa. Mislim, ona govori tako u jednom trenutku koji je bio prošao, jel da? A zašto današnje serije koje govore o istoj temi imaju, pa mogli bi reći, donekle drugačiji pristup? U seriji Gorki plodovi je jasno kako ko završava, bilo da je u pitanju Mića Poštar, bilo da je u pitanju vaš sin ili čovjek koji će stajati za atentata, ali u novim serijama se vidi da ipak poput Jokera loši momci na kraju pobeđuju. Pa ne znam, to je stvar scenarija, onoga ko piše scenarijo, produkcije, šta želi produkcija, kakav... mislim da nije stvar koju poruku šalje, mislim da o tome niko ne razmišlja. Imamo hiperprodukciju, protiv koje ja nemam ništa protiv, jer ako je hiperprodukcija, onda logično proizilazi da u moru toga nečega, jel da, sigurno će se naći bar nekoliko kvalitetnih stvari. I nađe se tu i tamo. Ali mi obavezno i to nagradimo, jer onda kao tumačimo, dekonstruišemo recimo nešto, neko delo koje je bilo jako gledano, jel da? Ono što se kaže, ima veliki share, ima gledanost veliku i tako dalje, jel? Kad kažete tako, na jedno ime me odmah asocira, ali dobro. pa znam, da. I sad onda dođe neko i sad to dekonstruišu sitna crevca, čega sve tu ima i zašto je to loše za nas, i da su to sve veštice i vešci i sve su to teorije zavere i to je sve protiv nas i to je toksično za nas i jedno, drugo, treće, peto, šesto, znate, i onda se ne ti kažete ovako, mislim, kažete, pa šta ja radim? Mislim, ali dobro, okej. Onda treba nekog vremena, pljuskate se vodom, pa onda, ajde, zaboravite to. Pa idete dalje. Kolja je rekao da se nije pljuskalo vodom, nego rakijom na snimanju Lepih sela. Ja nisam toliko, ali pilo se, kako se nije pilo, mislim, Kolja pogotovo, mislim, on je divan, veliki umetnik, i to, on ima zaista mnogo talenata. On je i muzičar, i pisac, i reditelj, i glumac, a sve to radi fantastično, jel da? Ima i energije i volje, i on je isto jedan od onih ljudi koje ja jako se obradujem kad ga vidim, kad ga sretnem. Prosto, ali to je bilo od prvog dana, kad smo se upoznali, tako, kad smo se upoznali na Fakultetu dramske umetnosti, dakle, od prvog dana tako smo nekako, i... On je sjajan tip. Multidarovit, onako. A kako izgledalo te 96. O, pa, prvo bili smo mnogo mlađi, mislim, izdržljiviji, mlađi, jel da, mogli smo sve, mogli smo nemoguće,
da. I da prođemo i kroz zid, i zid da prođe kroz nas i ništa da ne bude ni nama ni zidu, jel da? E, i sad ovi, tačno je to, mislim, pilo se dosta, mislim, Kolja, Kolja i još neki drugi, jel da? Pa, ne znam kako vam kajem, kad ste na terenu i snimate nešto, jel da to danima traje, znate. Vi onda zaboravite na vreme i prostor, mislim. Pazite na to tek onoliko da vas možda ne ujede neka otrovna zmija ili da se ne skršite negde, ne upadnete u neku rupu, jel da? I skoncentrisani ste samo na, nemate drugih, ništa vam ne odlači pažnju, znači skoncentrisani ste samo na to što radite. I najbolje se radi praktično na terenu, kad se snima na terenu, najbolje se radi tako. Dakle, nemate mogućnosti da brzo stignete na pozorišnu predstavu, što je kod nas običaj da nam zakazuju predstave, pa da mi jurimo sa snimanja, da kao pada blenda i da mi onda jurimo, ne znam, svetlo, pa, a treba se stigne na predstavu, a ovde se dovoljno daleko i onda nema šanse da stignete na predstavu, onda vi mi nestaje predstavu i onda ste vi bezbedni, jel tako? Pošto kod nas nije kao na zapadu da je glumac, ako radi film, njime je neshvatljivo, oni se čude uvek kad smo u kontaktu, pa pričamo kako radimo, oni nas gledaju, ne razumiju šta pričamo, na kakvu predstavu, bre? Kako, šta, igraš predstavu, ti si, ovo si snimao, sad iš igraš predstavu, to ljudi nije im jasno, mislim, znaš, to nije, ali mislim, mi smo navikli na to i to je kod nas normalno i tako se radi.